šta je to po vama, dakle, pa nekako ljudi poveruju u ono što im se govori, u ratu izađu sve neke stvari za koje niste znali do tada, šta se u čoveku desi u toku takvog jednog sukoba i situacije? Pa poveruju lakoverni. Ili poveruju oni koji imaju interes od toga. Ovaj rat je bio interes nečiji. I taj neko je svim silama uspeo da zavadi ljude. Bilo je po principu zavadi pa vladaj. Svi su ljudi nesrećni na prostorima Bosne i Hercegovine. I dalje i šire. I Hrvatske i svugdje. Kome je to lepo sada, ajde nek se pohvali. Retki su oni kojima je pošlo za rukom da nešto stvore i da obezbede život dostojan čovjeka. Mi smo na Balkanu svi unesrećeni ovim ratom. I ima ona stara, znaš, ko želeo rat, da Bog da mu bio u kući. Ma da Bog da nikome ne bio. Rat, ljudi ne znaju šta je rat. I šta su granate, i šta su dečiji leševi, i šta je plač deteta bez ruku, bez nogu. Ja sam to sve video. I to je grozno. I sad mi se ponekad desi u snu da se preznajem sanjajući ružne snove.